Pozdrav iz Naninog seljačkog restorana. Evo, danas je Nana pohovala lepo meso živinsko. A svi znate kako se pohuje meso, ja, znači umutite jaja, brašno, začine koje hoćete prvo, znači da li ćete prezle prvo, znači u to, pa onda u jaja i u vrelo ulje. A ovo sad što mi je ostalo, što sam ta mast ili ulje kako hoćete, što sam pohovala ovo meso, ovdje je Nana napravila jedan specijalitet. A ja ću vam sad kazati koji. Ovo što vidite, paprika je, ali se mora na ovu sitnu, znači trenicu, iseći. Ja sam tu, znači, isekla papriku. Jaja, ovo što mi je ostalo od pohovanja. Dodala sam začine i dodala sam još salame. Imala sam neku lepu šunkaricu, bibera, pešnog lista i Nana je napravila. Evo, vidite kako je to jako, jako interesantno i lepo. Kud bolje, koja pizza, koja, što kaže čovjek, evo, to napravite, nema ništa da se baca. To je lepota. I onda se tu lepo ja komade, ovo je belog mesa, pohovanog tanko, znači izlupate čekićom. Ne treba vam puno da lupate, samo što tanje isečete, jel tako? I kuće bolji, rekao čovjek, šta hoćete, doručak, ručak, ne znam, nija, ja sam punu šerpetinu. Kad pitaju što ja kuvam toliko, ima nas petero, šestero da jedi. Ljubi vas vaša Nana, ubrala sam mlade krastavce. Vidite kako je zelen, sad sam ga ubrala. I normalno da sam umesila i hlebčić tamo evo čeka. Tako da je prosto, znači od ovoga ulja što mi je ostalo, ja sam samo, znači, dodala to ulje u sečenu papriku, u jaja, malo brašna, belog, malo kukuruznog. To sve izmešam, bibera, vegete i, znači, u šerpu. Ništa se ne baca. Nije teško, a lepo je. I malo salame, ako imate, zavisi šta imate. Može, sada je paprika krenula na sve razne načine, može da spremamo papriku. Na sve, hoćete li je puniti, hoćete, evo sad ću vam ona pokazati kako je to lepa paprika. Opa, bit će dobitak, kažu, kad ispadne. Eto, nek ispada kad ima. Ljubi vas vaša Nana. Sve se isplati, radite. Pozdrav srdačan iz Naninog kućnog restorana. Ako vam se sviđa, vi mi stavite like. Ako se ne sviđa, vi okrenite kontra. A onda isto, ako imate da mi dodate nešto, može svačim, znači paprika može da se pravi. Ali i ovo probajte, nećete se pokajati. Ljubi vas vaša Nana iz seljačkog kućnog restorana. Pozdravlja vas iz Neština Nana. Sad i hleb moram da vam pokažem. Nije ništa da ja sebe hvalim, ali mora da se radi. Evo ga, raste, raste, diže se isto kukuruzno brašno. Tu stavljam malo i ulja. Možete i maslaca šta hoćete. Pomešate, umesite i čekamo, rerna se greje. Evo je. Znači, vatra se loži, sve je na vatri. Jes da je to plastaću ja. To je rekao čovjek kad mi je Sveti Ilija, brat. Pozdrav!